ти то ни е јасно? Е ти то ни е јасно да ми ние добро се гушиме у кревету, не могу да спавам ноќу? Е ти то ни е јасно? Игра моја стане будало једна! То ни е игра, ни е ми добро! Како ти то ни е јасно? Е ти то ни е јасно да ми ние добро се гушиме у кревету, не могу да спавам ноќу? Е ти то ни е јасно? Šta tu nije jasno? A zašto nisi plakala prošle nedelje kada je bio sa Janjušem? Nije mi dobro, više kukla sam. Zašto nisi plakala prošle nedelje kada je bio sa Janjušem? Tri dana nismo pričali. Tri dana ona i ja nismo pričali kada sam ošao u Bjelaciju. Ti znaš kako meni u krevetu da spam sama. Jesi mi prišla, mora još nekada pitaš kako sam. Milion puta, uvek. Ne, nisi, jer ne vidiš noću kad zaspiš, kad nisi tu kako je meni. Uvek pitam, Luna, kako si ili si dobro? Da mi daju lek za smijenje, da me pomaze. Dve osobe. Ti ne znaš. Šta je ovo što slobodi izađe iz realitija da nije favorit? Ne, nije poenta to, poenta što mrzim kvalitete, što mi svi odpeđate kao neki ovde drugari koji vam je krivo što vam je meni loše. Ajde, završ. Imaću poštovanje prema tom stanju sada psihičkom stanju. To je poenta. Ne, ja se uopšte ne sladim sa tim. Bog mi je svedok da nisam mislila ništa lično, ništa loše. Kiji sam dala najveći budžet slobi. Bilo mi je zanimljivo. I po tome si isto pokazala. Naravno, ali ja nisam... Igra moja stanja!